čestitali smo juče, ali dobili smo i fotografije, svoju slavu obeležio pokor predstavite Bogorodice i maestro Zoran Andrić sa svojom omladinskom filharmonijom. Slavu su obeležili sa distancom, sa, aj kažemo, smanjenim, redukovanim brojem gostiju u, molim režiju za par fotografija. Eto, tako, ovako je. Još jednom čestitke omladinskoj filharmoniji. Pitam ja, maestra Andrića, da li se spremate za veliki novogodišnji koncert u hali Čajer? Kaže, dao bih sve za dozvolu, ali mi jesmo posebna muzika i posebna publika i napravit će se distanca i može se napravi koncert za 1000 Nišlija. Da li će to biti u hali Čajer nekom drugom prostoru, ali gospodin Andrić i Srpska omladinska filharmonija Naisus jeste voljna da ne prekida svoju tradiciju i da se ipak održi taj novogodišnji gala koncert. Nekim je srećna slava. Još jedno, jako mi je drago što smo dobili sjajnu fotografiju, podelit ćemo je nešto kasnije, sjajnu fotografiju, jedan kratak video snimak, nešto što je ovako jako lepo i što je obećavajuće, kako se jedna veverica odomaćila u gradskoj ulici, ulici Nikole Pašća, kako svaki dan pozdravlja zaposlene, trči sa prozora na prozor i zabavlja, pozdravlja ljude zaposlene u gradskoj upravi. Evo je slika od jutros, evo ljudi moji, pogledajte kako to izgleda, svakog dana ona dođe, gleda šta se dešava to unutra, onda ode, potpuno se prepitomila i tako, evo još jedan snimak i par fotografija. Evo je, uslikana jutro, slušam priču o njoj danima, ekem, ajde, napravi ženo jedan snimak da vidimo i podelimo, kaže, ajde, valjda ću da je ulovim. I evo, ulovljena je, uslikana je, veverica. Uvijek podržavamo akcije mladih i omladinaca i sve ono što su do sada radili omladinci i podmladak, odnosno Rotary klub Niš. Evo, tu su moji gosti iz Rotarakta, Niš, Sofija Stojanović i Miodrag Janić. Dobro jutro, dobrodošli. Bolje vas našli, dobro jutro. Imamo jedan e-maraton, vrlo zanimljivo sve to zvuči, naročito zbog toga što sve vaše akcije imaju neki humanitarni karakter. Jako mi je drago da imate zdrave ideje i da je svaka vaša priča otprilike obojena na taj način. Daćemo prostora da nam sve to lepo pojasnite. Uspud da kažemo, Sofija Stojanović je student ekonomskog fakulteta, a Miodrag je student elektronskog fakulteta i dolazi nam iz Kladova. Je li tako, Miodrag? Ajmo da čujemo nešto o ovoj akciji. Pa, Rotaran se zove akcija, to je e-maraton koji ima cilj da pomognemo humanitarnoj organizaciji Budimo humani. Budi human, da. I u principu svako je po želji svojoj donira najmanje 500 dinara ili više i onda ima da istrči 2, 5, 10, 15 ili 21 kilometar, snimi preko svoje aplikacije neke na telefonu, pošalje rezultate i za uzvrat dobije medalju. E ovako, dakle, svako to može. Ide na vikend, Sofija, ako smo dobro mi da ga razumeli, ide vikend. Kako ćemo da instaliramo aplikaciju? Je li ima u Google prodavnici? Da, to je, znači, može da se obavi preko bilo koje aplikacije na telefonu koja meri trčanje. A da, znači bilo koja meri trčanje. Da, bilo koja aplikacija. Oko to, pedometar ili tako imamo. Šta god, znači, bilo koja aplikacija, taj rezultat se samo sačuva i pošalje na mail, na web stranicu www.rotaran.rs. Rotaran, tako se zove web stranica. Rotaran, to jest piše se Rotarun. Pošalje se samo rezultati i kasnije će to da se rangira, jer mi kao predstavnici Rotary kluba Niš u zajedništvu, znači sa svim ostalim klubovima u Srbiji, radimo tu akciju, tako da će to da bude akcija na nivou Srbije. Svi ćemo slati te rezultate, to će se kasnije rangirati i svako ko bude učestvovao, biće nagrađen medaljom.
Da, a donacija je 500 dinara. Da, donacija, to je minimalna kotizacija kao učešća u trku, naravno, jer to se posmatra kao vid donacije, koji predstavlja taj minimalni iznos od 500 dinara, naravno, kogod je u mogućnosti da pruži više, jer sve to na kraju ide u humanitarne svrhe svih naših bolesnih sugrađana koji se leče preko fondacije Budi human. Da, kažemo na nivou čitave Srbije će biti organizovana ta. Taj e-maraton. I znači, mi imamo zaista obavezu da pređemo tu kilometražu. Pa nadamo se imao, znači, od tih rekreativaca znači, neke najniže distance do pravih sportista koji mogu i duže relacije da istrče. Dakle, najbitnije je dobra volja. A spojili smo praktično i korisno, je li tako? Malo rekreacije, malo uslikamo pa sve da, to. Malo druženja i prirode. Jasna stvar. Dakle, ne samo, ok, moderna tehnologija, da. Ali izađemo. Koliko rekao smo maraton da traje, koliko da prepešačemo? Koliko god može da se izabere distanca, da. Distancu izabere. Koliko god je ko u mogućnosti da može uspešno da završi trku. Baš je to. Akcija traje do 30. oktobra, tako da će nakon toga biti skupljena sva sredstva i kasnije se donirati. Ajde da vidimo, ne znam, vi ste uključeni u tu akciju kao Rotary klub Niš, da vidimo na nivou Srbije koliko, pretpostavljam imat ćemo te podatke, ali me baš zanima koliko će ljudi iz Niša poslati snimak te trke pretrčanog maratona, prepešačenog, svejedno kako, boravku u prirodi i koliko je Nišlija, koliko će Nišlija dobiti medalje i odnosno koliko će pomoći u ovoj akciji. To me zanima. Možemo da imamo taj podatak? Pa za sad ne možemo da imamo. Ne možemo, je traja akcija, ali posle. Upravo tako, da. Volio bih da vidim koliko se ljudi odazvalo. Inače, minuli godine smo se sretali, Sofija, ovde, da. Razgovarali koliko je akcija bilo u ovoj godini s obzirom na to da je korona u jednom trenutku čak i zaustavila život u Srbiji. Jesmo li ušli u svoj tok kako treba? Pa onako, delimično. Radili smo našu tradicionalnu akciju 1. septembar. Međutim, to je bila donacija škole Kralj Petar I u vidu knjiga i nekog pribora za đake prvake i njihovom isturenom odeljenju u Pasi Poljani. Međutim, to je bila samo donacija gde je par nas odnelo samo taj tu donaciju do direktora, nismo imali kao po običaju celu ceremoniju dolaska i to slavlje sa prvacima, a sve ostale akcije su malo odložene ili čisto preoblikovane kako bi mogli da ispoštujemo sve mere. Ili imate u planu neke akcije do kraja godine? Da, u planu. Pretpostavljam nova godina, pa kitići, pažnja posebno nadarena. Imamo, pre novogodišnjih baš kraja decembra. Mi imamo organizujemo isto tradicionalni koncert početkom decembra. Naša tradicionalna akcija koja se ovog godina održava 10. put pod sloganom Božanski je davati, primati je ljudski. S tim da će do sad se sve to održavalo u Simfonijskom, u Narodnom pozorištu. Ove godine će biti online, tako da će svi moći da prisustvuju. Naravno, tu će se takođe skupljati sredstva koja će se kasnije donirati nekoj organizaciji ili udruženju, kako god, nismo to još uvek sve ustanovili, ali sa ciljem da svakako pomognemo nekom. Baš je lepo. Šta će da nam kaže drug? Koliko je dugo prisutan u Rotaractu, odnosno sada Rotary klubu? Ja sam tek par meseci. Par meseci. Šta je motivisalo jednog mladog čoveka da se priključi toj akciji? Ova organizacija od mladih ljudi, sem toga što pomažemo drugima i učimo te dobre stvari, pravi od nas mlade lidere. To jest, evo ja još nisam punopravan član. Da bih postao punopravan član, moram da sam organizujem, inicijalizujem neku akciju i da organizujem ceo moj klub da radi na tome da bih ja stekao članstvo. Mi održe, ti si inače koja godina fakulteta? Sad ću treću da upišem. Treća godina, dakle. Da. I kako ti polazi za rukom sve to? Jel uspevaš da motivišeš drugara da se napravi nešto, kažemo, društveno korisno? Naravno. Pored Rotaract učlanjen sam u još nekoliko organizacija, malo studentskih, malo humanitarnih i stiže se sve. Jesu li naši ljudi solidarni? Jesu li spremni da pomognu pomoć? Koliko je to, jesu li društveno odgovorni? Koliko je toga ostalo iz onih vremena kada smo moralno i svakako i finansijski u svakom pogledu bili na 2-3 stepenika gore. Pa ja sam sad mlad i ne mogu... To tata može da priča o tim vremenima. Kako je bilo ranije... Ali kako je sada? Ajde da... Sad biva, ima svega. Ima dosta ljudi koji stvarno pomažu. Naprimjer, evo da vam ispričam, pošto ja trčim trekking ligu Srbije, to su trke po planinama. E, to je interesantno i meni jako drago da su moji gosti sportisti. Miodrag je student
čuli smo, treće godine elektronike i eto, bavi se planinskim trčanjem, a Sofija je student ekonomije i bavi se odbojkom, je tako, trenira odbojku i igra odbojku. E, nastavi. Pošto nisam imao neke dobre patike u kojima sam trčao, jedna cura koja je na Fruškogorskom maratonu osvojila prvo mesto i dobila je voucher za patike, videla je u kojim patikama trčim na prošloj trci i samo mi je poklonila voucher. Tako da ima i dalje humanih ljudi. Iz čiste mira. Ono. Da, i taj voucher možda, uopšte možda nije... Možda se javila neka simpatija. Ovaj, ne, odruži. Pa sta, stari. Sofija, šta misliš? Ja mislim da... Ovo je isključio. Ja mislim da je tu neka spojka, neka simpatija. Kako? Ne. Što je tu dobro stari način? Stari je malo, devojka. Šta fali? Šta fali? Znači, da, i dobio si na poklon patike. Da, i patike uopšte nisu mala stvar, to su baš kvalitetne patike, skuplje malo. I sama pažnja, jest. Samo u trenutku. A lal je vera, to je ono. Kaže, ona je od ozgo gleda i zna da nagrađuje. Dobra anegdota, zaista dobra anegdota. Dragi moji omladinci, jako sam ponosan na vas, upravo zbog ovoga što sam rekao, što ste primjer u društvenoj zajednici, što pokušavate da mobilišete i druge svoje vršnjake u svojoj sredini kroz ovu humanitarnu organizaciju, kroz drugu organizaciju, kroz studentsku organizaciju, bilo kako, dakle, da motivišete što stičete veštine, znanja, sve to u životu možda vam koristi i što ste odgovorni u svakom pogledu. Kako ste na fakultetu? Padate ispite? Odlično. Gubite godine, ne? Ne, potrudimo se da bude sve redno. Dobro, dobro. Da čujemo šta ćete još za kraj da nam kažete, poručite. Ništa, nadamo se da ćemo ova akcija da bude uspešna, da ćemo je privesti kraju kako treba i da se nakon toga vidimo da vam saopštimo rezultate i koliko je Nišlija dobilo medalja. E pa tako je, to je jako važno. Hvala vam puno, čuvajte se. Hvala vama. Nema druženja, distanca, vodite li računa o tome? Naravno, zbog toga... Vidim ja na keju koliko naravno vodite se, svake noći. Pa dobro, kako kog, u svakom slučaju, ljudi s kojima provodimo vreme su naši najbliži ljudi, tako da... Da. Nije Ej, pa dobro, moramo da razmišljamo o starim generacijama, vi mladi jeste otporni, mada, evo, kažu sad u Beogradu, najveći broj mladih iz tone žurke i zabave prouzrokovalo ovako drastičan skok. Čuvajte se, razmišljajte o svojim ukućenima, tu nema nikakve dileme. Hvala vam puno. Mi ćemo u programu do kraja meseca da najavljujemo, dakle, skinite makoju aplikaciju koja meri vaše korake, vaše trčanje, i ako želite da pomognete deci koje čekaju na operacije, a imate dobru volju, možete da, kažemo, učestvujete, da date tih 500 dinara, koliko košta, što se kaže, kotizacija za tu trku, za učešće na maratonu, pošaljete tu fotografiju sa pretrčanim ili prepešačenom stazom i dobijete medalju. Poenta je da se malo zabavimo, da izađemo u prirodu, da šetamo i da učinimo neko dobro delo. Nije to komplikovano uopšte, vrlo jednostavno i ove sredovečne mlađe generacije znaju o čemu pričam. Pre nego što čujemo malo muzike, pozabavit ćemo se, evo nekako otvorili smo i COVID-om, pa Jura se vrlo često pominje minulih dana kao mesto, odnosno žarište COVID-19, koronavirusa. Trenutna situacija u opštini Merošina kaže da je zaraženo 11 osoba, to su uglavnom radnici Jure, to je našu televiziju izjavio predsednik opštine Saša Jovanović. Epidemiološka situacija ocenjuje se nepovoljnom, pa je krizni štab pojačao mere zaštite.